Gotovo da nema Piroćanca koji nije probao peglanu kobasicu. I dok se 90-ih godina kobasica peglala u skoro svakom domaćinstvu, danas je manje proizvođača. Poznavaoci gastronomskih prilika ocenjuju da je pirotska peglana kobasica u samom vrhu luksuznih proizvoda sa specifičnim ukusom. I oblik i mešavina mesa, začini, bez termičke obrade i sa svakodnevnim peglanjem i sušenjem na promaji, dovodi pirotsku peglanu kobasicu na tron gastronomskih proizvoda ne samo naše kraja. U susret 11. sajmu pirotske peglane kobasice pitali smo starije Piroćance da li kupuju peglanu ili je možda prave. To je pirotski specijalitet, normalno. Jeste pravili možda ranijih godina? Da sam pravio, nikad. Ima ljudi to zaduženo. Ja sam uzimao od ovog peku iz dvojke, otprilike od njega sam sve uzimao. Koliko je važno održavanje sajma peglane kobasice u Pirotu? Pa ja ne znam, ja sam držao to i po mjesec i po dva, nije bilo nikakvih problema, apsolutno, mogu sam jedan kad sam htio. A sajam, što se tiče sajma? Što se tiče sajma, redovno idem. Jeste jeli do sad pirotsku peglanu kobasicu? Jeste! Jeste pravili možda ranih godina? Pa ne ranije godine, nije. To je pa možda ono za 10-15 godine, neka budu i 20, ali pre nije. Kažite mi, kako vam se čini sajam pirotske peglane kobasice, jer dobra manifestacija? Pa dobro, ima uvek ima, mislim, ljudi koji kupuju, koji gledaju, koji tako. Jer idete vi na sajam? Ne, sad nisam ja. Hoćete da idete ove godine? Ne, pa vidjet ćemo. Zavisi sve do zdravlja, do jedno drugo. Mi smo stare ljudi već 80 godina. Jer znate od čega se sve pravi peglana kobasica? Pa znaš šta, pravi se od mesa, mešavina se pravi, juneće, tamo vam, stavlja se tako. To je za mene pilin. Znate, pa ja sada imam 21.000. A 12.000 do 12.500 mi dođu troškovi. Đubrarina, voda, ne znam, struja, ne znam, druge stvari, sve. Jer samo zbog cene ne kupujete peglanu? Zbog cene, pa nema šta. Ne mogu da ga kupim. Ja bih ga kupil, ali ne mogu, nemam pare. Nemam za leb, za drugo vreme. Jer idete na sajam ili ne? Ma kakav sajam? Jeste probali do sad peglanu kobasicu? Jesam jednom. U centar. Jer to na sajmu bilo? Da, na sajmu. Jer ćete da idete ove godine? Obavezno. Kako vam se sviđa ukus peglane? Odlično, jer mrnjak peda mi je školski i uvek idem kod njega, ta proba. Jeste jeli do sad peglanu kobasicu? Peglanu kobasicu? Pa, uskoro treba da bude valjda ovde u Pirotu promocija peglane kobasice, kao svake godine. A mi Piroćanci smo poznati sa tim pirotskim kobasicama, tako da ne dolaze samo ljudi iz Srbije, nego i van Srbije, Bugari i šta ja znam. Jer vam se sviđa ukus peglane? Pa, sviđa mi se, kako da ne, pa ne moj da pitati. Jer znate od kog se mesa pravi? Pa, ja znam da je ovče, onda više vrsta mesa, znači, tako je. Nemanja Živadinović proizvodnjom peglane kobasice bavi se 2 godine. Isto toliko učestvuje na sajmu. Ove godine na vreme je nabavio sirovine. Jedan je od 35 prijavljenih proizvođača za predstojeći sajam. Pravimo od junetine i od kozijeg mesa. Ide procenat pola-pola. Kakva je situacija što se tiče samih sirovine? Što se tiče sirovina, ja sam to obezbedio na vreme, tako da nisam imao ove godine problema kao prošle godine kad sam počinjao. Koje su količine koje si napravio ove godine, da li se razlikuju u odnosu na prethodne? Razlikuju se, ove godine sam napravio nešto više od prošle godine, negde oko 300 kg pirotske peglane. Cena, da li je drugačija u odnosu na prošlu godinu za kilogram? Malo je drugačija, povećana je, cena je sad, bar ja prodajem, za 5.500 dinara po kilogramu. I što se tiče samog sajma pirotske peglane kobasice, koliko je to važno i da li je važna ova manifestacija? Mislim da jeste, ali eto, ja sam do sad stvorio neke svoje kupce, ali i na sajmu se upoznajemo sa novim ljudima koji žele da kupe, da probaju i da dalje preprodaju našu pirotsku peglanu. Najviše sam počeo da pravim peglanu zbog gostiju koji traže, inače se bavimo turizmom na Staroj planini. Sve češće dolaze gosti sa strane koji traže taj naš pirotski brend, pa sam zbog toga i počeo da pravim pirotsku peglanu.
Sajam pirotske peglane kobasice održava se 27. i 28. januara u Hali Kej. Najavljen je dolazak velikog broja posetilaca i gostiju iz Srbije, Bugarske, ali i drugih država. Iduće nedelje bit će objavljene analize Veterinarskog instituta o ispravnosti peglanih kobasica 35 proizvođača. Na sajmu će se predstaviti i vinarije, destilerije i mlekare, kao i proizvodi domaće radinosti. Smeštajni kapaciteti u Pirotu uoči sajma su popunjeni, kažu u turističkoj organizaciji Pirot.